otkopan grob i izvađeni delovi tela i sanduka oko njega. Bizarna je slika koju su radnici javnog preduzeća Čistoća zatekli juče na groblju u Starim Banovcima. Vest je šokirala stanovnike ovog mesta. Gospode Bože, pa to nema nigde. To prvi put da čujem, evo, moje godine. To je strašno. Pa ko bi to mogao da radi, ne znam. Nije u redu to. Kako može neko da otkopava grobnicu ako nije njegov i tako? Iz nadležnog pogrebnog preduzeća kažu da do sada nisu nailazili na ovakav slučaj. Juče negde oko između 13 i 14 časova radnik Čistoće je došao ovde na groblje i on obituje ovde svakog dana. Međutim, pre podne je bio na drugom delu groblja i zatekao je otkopan grob. Znači, kompletno je podignuta najpre nadgrobna ploča. Grob je iskopan nekih 45 do 60 cm, da bi na predelu glave kompletno bio iskopan do kraja i izvađeni delovi tela i delovi krsta i delovi sanduka koji su bili tu pohranjeni. Na adresu naše redakcije stigao je nepotpisan mail u kome se kaže da je porodici pokojne učiteljice Dragice Kristić, koja je pre 25 godina sahranjena sa velikom količinom nakita, javljeno da je oskrnavljen grob i odnet nakit. Porodica demantuje ove navode i sve ostale glasine da je pokojnica sahranjena sa bilo kakvim nakitom ili vrednostima. Policija se odmah odazvala, rađeni su uviđaji, da li se radi o koristoljublju, da li se radi o nekom skrnavljenju, da li se radi o nekom sektaškom obradu, ja u ovom trenutku stvarno ne mogu da kažem, ali samo mogu da kažem da je policija bila u šoku kao i svi građani, jer ovakav slučaj u ovom delu Srema nije zabilježen. Bilo je slučajeva skrnavljanja spomen ploča i grobnih mesta, ali otkopavanje tela pokojnika se ne pamti. Šta je razlog tog dela, utvrdit će istraga koja je u toku.